Eto dragi naši, dobrodošli na moj YouTube, zapravo na naš YouTube kanal. Idem sa tatom i mamom u šetnju i idemo probati dogovoriti nekako snimanje u Gospel Urske sa svećenikom. Nadam se da će biti uspješni i ja idem snimati da ja čujem kako se to radi. A sada prepuštam njima. Eto, dragi naši, prije da napravimo koji selfie. Tako, eto. Danas inače 23. siječnja. Eto, mi idemo. Idemo u Gospel Urske. Nešto pokušati dogovoriti sa svećenikom koji krstio Malinoga. Zapravo sa župnikom koji je trebao krstiti Malinoga, ali bio taj dan nešto spriječen. Pa je vikar župnik, odnosno ajmo reći, pomoćnik njegov krstio ga je. I dobro, uglavnom, evo, idemo sad pokušati sa župnikom ili s nekim koga bi nam mogao predložiti on, pokušati dogovoriti da, suradnju. Tako pa ćemo vidjeti kako bude on. On najprije mjesec dana ćemo mu dati da vidi cijeli kanal, da vidi sve kako šta. Da ćemo mu nesudni par dana rok, kako mu god treba, i da smo uvijek otvoreni da nas nazove. Ostavit ćemo mu službeni mail. I što drugo neće reći, eto, mi snimimo dalje, makar je to meni bilo kritično, a Bože moj, svima se to može desiti, ne samo meni, to je, nije nasljedna bolest, niti ništa. Pa ćemo vidjeti kako ćemo onoga. Eto, ali mi snimamo makar video na kanalu, nema, ali mi snimamo i kad se vratimo u naš zajednički stan, onda ćemo vam sve izmontirati. Tako. Sad ćemo vidjeti kako budemo uspjeli. Ma budemo to, ja mislim, uspjeli napraviti. I onda ćemo možda malo jedan krug napraviti šetnje i eventualno malo to hvatit ćemo McDonald's otići nešto. A dobro, ne mora. Ako budemo, ako ne. I to vidjet ćemo. Aj, čak i da ne. Samo malo da smo na Drakiću. Svi zajedni. Eto, naš šef je zaspao, tako da... Eto, ljudi moji dragi, imam dobrog sina, imam dobru suprugu, eto, ovu preko noć je bio sin sa mnom u krevetu i to me je jako razveselilo i naravno, vidio je da ja nisam, da sam tužen i sve, i stvarno došao je do mene, zagrlio me i gura se meni, to je znak da ipak osjeća i da ne želi biti z mene, a meni to jako puno znači. Da želi biti z mene, ne želi. Da želi, da? Da. Da želi biti z mene i sve, a meni to jako puno znači, tako da... Eto, i stvarno lijepo spavao i ne gledao je, malo se budio, gledao je si njega okej i sve, i ja sam se budio radi njega, da im je on okej i da se ne odokri i sve je bilo pet i nadam se da će biti i ovo veće. Da. Mi sad nismo u našem stanu zajedničkom, nego smo svi zajedno, svi troje kod moje mame. Moja mama je to inzistirala na nas troje, dođemo pošto gore tamo kod nas malo i hladnije i da ne moramo... Ma bolje nije na dobar plin postavljen, pa onda ovoga... Pa da ne trošimo puno i to, pa nas je pozvala dok se ovo vremenske neprilike ne poprave da budemo kod nje i to je sve. Sad ćemo vidjeti kako ćemo, sad ide prema toplini, a sad ćemo vidjeti kako će biti... Zavisi koliko nas ostane vremenske prilike. Da. Tako da, eto. Ali svi smo zajedno u istom stanu. I Goga je sa mnom, moja supruga i moj sin je sa mnom, tako da niko nije. I svi imamo sve. I tako. Tako da, ono, eto. I kao što sam jučer u videu bio rekao, eto,
desilo mi se nešto najljepše u životu, da je moja supruga prihvatila moju mamu kao svekrvu i moja mama Bogu kao snahu. Imamo ipak to naše lijepo dijete i uživam u tom životu, jer stvarno, pa Bože moj, neki su čak pitali da di je njedina Gordanina obitelj. Moja je majka nažalost umrla, baka i dida su isto umrli s mamine strane i s očeve strane oca znam, ali neću reći ko da mi se odrekao, ali ajmo reći da mi je napustio sa godinu i pol dana. Da, a ujak je takav kakav je, da. Donese neke i probleme i malo nas je jedno i drugo izvriježio. Ujna druga isto tako, ona uopće ne mari za ničime, gleda samo sebe i svoje kćeri i mislim da je to u redu, da ne mora imati odgovornost prema nama. Eto. To zapravo toliko ne bi trebala ni imati. Ja sam punoljetna, ja sad imam svoju obitelj, ali prije dok nisam imala, bila sam punoljetna, radila sam, mogla sam se brinuti za samom sebe, tako da. Sad i Boga ima svoju obitelj, mene, sina i eto. Tako da, eto. Šta drugo reći, jednostavno, tako je kako je. Da. I to je to. Tako da, eto. Žao mi je što je tako, ali tako da, eto, mi se približavamo ovdje njih. Gospa Lurskoj. Hoćemo ući to. Moći preći što je. A bar pola. A bar, da. Ajde. Aha. Šipak. Sipak. Šipak. Nisam, to stop i stani, gotovo. Da. Mi se ne možemo sad. Da. Tu ti živi onaj župan što dolazi u Zaglavu. Dobro. I kako sam brzo istrčala van, nisam se uspjela na WC. Morat ću sad pitat gdje je WC pa ići na WC. Dok budemo sad poslije razgovora sa župnikom. Pa svako mi ljubavi desene u kući. Šta ti misliš, moja prepica kad imam malo više kvadrata i od meni ili tebe, ona je stalno vada. Ja kad nju godinu zovem, bok, di si? Na trgu. Dobro. Nazovem je, bok, di si? Na Jarunu. Bok, di si? U Maksimu, Isuse. Rekao, što te? Aj, čuj osobno mi je. A rekao, dobro. Polako imamo vremena. Tak, da ono. Tu moram ići okolo radi Ivana. Pa imam vrlo. Koliko je? 17.20. O, još desetak. Desetak minuta. Tako.
zemlje. Tako trebalo samo neći ljudi kako. Jesi ti meni, kad si predala mobitel sa punjačem, bila je baterija 100%? Ne, bila je nekih 20-30% baterija. Tek sam je bila napunila. Tek sam je bila ovoga... Jer mene je sestra pitala da imam pun mobitel, kao da ne može dobiti supruga ili mama i to sve. Znam da me je pitala da li imam koga od vozača, prijatelja da dođe po meni, ali inače taksisti ne žele uzimati ljude koji su kao ovaj iz bolnice i to rekao, ne morate se bojati, imam ja par ljudi koji me vozi. Onda rekao, ako dobijem Damira ili Milu, Mila me ipak vozio i ono kad me vozio... Idemo u krug na kraj, tu se dati. A? Pa tu smo mogli ući. S ove strane. Aj, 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 prosti. Ja gledam sudi. Aj, aj, prosti, molim te. Molim? Ma još mi mozak blokira. Prosti, molim te. I tako, tako da ono. Eto, ljudeki. Šta drugo reći, evo mislim, pomalo. Opa, šta? Tu još ima klizavoga faza. Pa, dobro. Ne budem polagani. To, eto, mi tu malo hodamo prema Gospi Lurskoj. I to. Prema župnom uredu. Prema Gospi Lurskoj. Ipak je mali. Sad je mala što župljanina. Pa meni, meni je drago. I meni. Da nije. Nekako od mog malena. Sve nekako sa, iako moja župa nije Franjevačka, da se razumijemo, ali nekako sam uvijek uz Franjevce bila povezana, nisam ja ni... Pa ne, ne, nešta, nije se meni, nije se meni, oho, čekaj, čekaj, pazi. Čekaj, čekaj, sam malo. I tu ja mogu ići. Mislim da možeš. Nije se meni kao župa, župa kao zamjerila, ali ima nekih ljudi koji su ono, baš u nekim stvarima se jako ono, zamjerili, kužiš i onda ti je to ono. U se ne znam, ja to mogu proći. Tu je blato. Leto, blato. Da, idem što, što više mogu. Evo, tu završavamo naše. Tu ćemo zalagati. Našu šetnju. Tu našu šetnju. Odnosno naš video završavamo. Tako, evo još nekih par, par minutice još. Šta? Misliš da smo pogriješili? Ne, dobro. A gdje je moja ljuba mala? Tu sam. Ja ju ne vidim što je. Opa, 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 opa. Eto, ljudi moji dragi. Mi završavamo tu video. I čut ćete naše odgovore što smo riješili, je tata lijepi sutra. Evo dragi naši, skoro sam
rekao nešto što nisam snio, ali on ide prema nama, mi izlazimo van, pa prema Šubićevi možda se sretnemo na Šubićevi. Ne, čekaj, sad po Zvonimiru, ali gdje? Pa tu izađemo kak smo ušli, na ovaj... na ovu tu ulicu tu, pa tamo dolje. On ide prema nama, vi prema njemu. Prema na Šubićevo. Da. To je ono, na ono tamo, jel tako? Na Šubićevo ti je... Čekorbanića. Ono ti je Zvonimir, ne, da. Subotivo, mi smo došli s one tamo strane. Da, ono ti je Zvonimir, Hajnslava. Hajnslava. Ono je Šubićevo, mogu li na Zvonimirovice izvući? Dobro, ajde onda. Ako je mogo smetno dogovor ima, pa to mi nije jasno. Aha, če možda moj nešto iznenada iskrsnuo. Pa imaj svoj broj mobitela, mogu nadat to. Evo Ivane, sad ćemo. Da. Ako se popiške možemo mu promijeniti, ali pelenu sad dok budemo. Da se... Dragi Bože. Ne znam šta bi rekao, stvarno hoćeš biti dobar. No, nije sobno. Dobro, Ivane, smiri se, sad ćemo. A da sam ja da kasnije. E, to bi bilo. Ništa, onda ćeš mi ga, ne bude bio miran, onda ćeš mi ga dati ruke pa ću ga malo nositi. A možeš ti ne ovdje? Možda hoće da ga se nosi. Ma da, hoće se nositi. Dosta mi je ležanja, reći tata. Dosta mi je ležanja. Čekaj, iza nas je auto. A, znam, da. Evo, smiri se. Evo. A gdje ti je Duda? Kaj se to prismiri? Evo Dude. Dobro, ja ću je nositi. Dobro, evo, hodamo, ne buni se. Hodamo. Ovo je šta? A kak će mi biti? Ovo ti je. Samo malo. Tu je. Šubićeva je. Ako je tramvaj tamo, on ide prema Šubićevoj. Po Šubićevo ide. Sveti Ante, sad pomozi da se nađemo. Da, jedina stvar, tu možemo pa ići po Zvonimirovi po ovoj strani. Samo ako on ne ide po prečici. E, jedina to, da. Možda ide tu po Zvonimirovi. Aha. Baš. Jata. Ali to su mi takvi dogovori, ono, ja svakog cijenim to, ali ako ti se neka ideje, daj onda reci, molim se, ne danas iskrslo mi, ne še no. A volio bi kužiš, tog vidio sam kako radi. Ali nisam trebala tako brzo prekinut, trebala sam da reći da zapiše u svoj mobitel moj broj telefona i gotovo. Možda on nije. Znaš kaj, idemo do Šubićeve, pa ćemo negdje stati na Čušu. Jer čeka 20 minuta, ako ne vratit ću se. Goti. Da jem tu. Ivane, vidimo se kasnije. Evo, dragi naši. Mi smo riješili, sutra ćemo se dogovoriti. Odveo ga neki valjda župljan ili ko na drugu stranu, skroz. Sve mi to... Nije moći se da je to uvrčio. Da, uglavnom da to je to, evo sad vidite da mi malo nosim.
Malac je kod njih. Malac je uznemirio pa da. Valjda od čekanja pa je htio da treba nosi. Evo sad ćemo najbrže, ćemo mi doći doma. Da. Hoćemo pa malo pomaknuti svoje, pa onda na mašku, pa da mi napravimo neki krupić. Možemo. Ne moramo spati, mi je dana, ali ono. Ali mislim da bi njega trebala možda provjeriti da se nije možda pokapio. On vidimo ravno da. A meni će mi bolj putno tako mi je. A on ne ide bolj. Dobro, uzdravo. Onda možeš poslati poruku. Vidimo se sutra ili preko sutra. Meni tak se jedno. Mogu da stara, ko stara ostaje 3 mjeseca. Neće tebe stara sad izbaciti. Ti si član naše obitelji. Gotovo. Ti si član moje obitelji. Ti si sad član Mikite, koja je Mihalković. Nema već. Mihalković nisam bila već odavno. Mislim, Mikita, mali Mikita, mama je Mikita, ujak je moj Mikita. I gotovo. Eto, vidjeti sve što je. Stvarno, taj je, je ono. A da ti budem iskren, moj glavni nos bude bolja, da je malo se bolja spavam, pa ću reći ono sebi što bi se rekao. Da. Ne, ja kažem, to je to meni okej, okay, ali što? To je bilo. Eto, evo ako se pitate što moja supruga nosi malca, kao vrećicu, kao buke cvijeća, a ipak ja on moj cvjetić, tako da... Eto. Ovu torbu staviti u policiju. Ma ne treba, mogu ovako. Ivane, zakaj ti od traga gledaš? Čekaj. Da te stavim ovako. Naprijed. Da, ajde gledaj tramvaj, jel? Ma. Evo. Što je tako nešto? No dobro, da. Imao nekako gužu, pa je... A onda možeš nazvat. Imam gužu, nemajte me. Danas ništa, budemo se. Htio da dođe doma, nama. Pa nije da dođe doma, nije meni problem, kaj je meni norska. Daj, korak. Znaš kaj bi ja htio? Da se kupi malo onih nekakvih poletana. A? Ne. Ima to. Znaš kaj nam pravi? Koliko mi će pravi? Još 56 eura. A imam 10 eura u gotovini. Onda ga moram spustiti dolje. Malo. Da, znaš šta si mislila, da to ode u McDonald's da sužme, ne znam, kava, nešto. Da, to sam mislila, samo da ga spustim. Pa ćemo, Ivane, za čas dolazimo do, do tamo gdje ćemo te opet dignuti u krilo. Moraš, Ivane, moraš malo izdržati sad. Ajde, izdrži malo. Ček, gdje je Đuda sad? Ispod njega ostala. Eto, ne. Ej, ljubav, tata evo. Evo, evo, evo. Ajde, Bozi, kreni, možda bit će da kreniš. Evo, vidiš, sad ležiš. Malo si nadignut. I gledaš malo što se događa oko tebe. Da. No, nije toliko hladno. Nije ono ne, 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 ovaj krov. Mm.
volio bi da on to odradi. Ne blago ti. Mala buša. Mali nedo, ne plakati. Ajde. Idemo, puđo, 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 vozimo se, puđo, puđo, puđo. Da, puđo, puđo, puđo. A da ovdje mi je da to da maši čeve, mora da potrebno to pustiš i mi smo kraj. Pa di imamo ovog više nego na trgovinu kako? Jedine imaš? Ja ne znam je li ima to kaj. Hvala. Ne, ja moram sitno na već, ja neću stići do ovoga. Jedva ako ću stići do McDonald'sa na vrijeme da mi ne puklje mi put. A ništa, onda ćemo ući u McDonald's. Probaj ući bez da nam kaj kupiš. Mi ćemo ti čekat vani. Čekaj, u Nani možemo. Pa dobro, da. U Nani možemo, kup, možda ima i napolitanke, pa možda mogu ovoga... Ma još bolje, da. Kupit pa odmah na WC ovdje. Da. Evo, riješili smo problem. A nama nam je još i bliže. Ma ja, onda ti je to... Onda se brzo vratimo, s njima mogu i njega ovdje stojice da mu provjerim pelinu. A neću, nezgodno mi je i čarapice ima i... Ti ovdje na WC, kupi nam i... Na politanke one, kakve smo kupili, ono kad si mi ti donjela. Da, dobro. To, i dođemo doma i poslova, onda sutra. Volim tebi, tata, znaš. Uđu ti s njim ujutra, nemoj ih vani sad s njim. Dobro. Čekaj, kaj je to onda on zvao danas? Da. Kad je Frante na telefonu, kad će župnik. A kako? Čekaj, kaj je onda on? Pa ovo ti je župnik sad, što si, s njim sam razgovarala, to ti je župnik. To je župnik? Da, to je župnik. Da ti je rekao, on je valjda portira onaj tečko šta je, ili treba... Tek treba postat, valjda prva... Pa ne, više su... Valjda je ovaj kandidat ovaj koji je otvorio vrata pa je rekao da ga je zvao da ga ne može dobit. Ne, više su ono, pa da, ja moram tako neke stvari u životu lagat, onda ne znam. Dobro, mogu se nadati koliko poštovana, odgađamo termin do sutra i u redu, meni tako sve je. Sad mene ne dijeli, sad jedan ili dva dana, ono ali. Da, visim jam sad ovo život. Da. Dobro, ali ovo što si rekao, da, rekao si, ti zapravo vidiš na vlastite odgovornosti i vidiš da poravljaš od subote. Da se poravljam na subote i vlazim na teren vas. Meni je nalazno nam pitanje strogo mirovanja. Ja mirujem, ono, Bog te u sumu. Pokrenio me. Ivane, evo sad ćemo. Ivane, sad ćemo. Evo sad ćemo. Samo idemo nam nekaj kupiti i brzo se vraćamo doma. Evo tu smo sad doma smo za 10 minuta. Dobro, nismo malo za 10, za 15, ajde rećemo. Da. Nešto mi ti nam riješio tu. Ne se osjetio. Ajde. Ajde, Ivane. Ajde, Ivane. Kako ćemo ga sad primijeniti, kako ćemo ga sad ja mogu ja. A ne znam da li ima maramici. Vlažno. A sad ti bih ga to provjerao? Pa ne znam. Pa vidim da plaća, a ne znam zašto plaća. Ja vladim. Ajoj, da. Vidiš, to nisam. U 4, da, 3, skoro 7, 3 sata je prošlo skoro. Moramo, da, dobro je. Ivane, brzo ćemo sad doći doma.
daj se još malo, ajde još malo. Ajde malo, još malo. Ajde, dobro, plakat možeš, ne možemo biti u pomoć, ali smiri se malo, sad ćemo brzo doći doma. Ajde, imam i tatino. Evo sad smo kod mame da čas. Dobro. Ljudi, ki vidimo se u idućem videu. Ćao. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelji. Evo našeg sinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, maleni je nahranjen, preslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivnim. Danas je 9.6. datum govorim, da se znam kad je mali. Mislim da, da je čekaj. 8.7. je bilo, da, 9. Danas je 9.6. i od, bože, 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav. Ivane, ej, ajde pozovi ljude da se svi pretplate na naš kanal. Ajde. Zovi. Ivane. Ma, počkaj se njema. Ivane. Pozovi ljude da pogledaju svi naše videe, ajde. Ajde. Može? Pa ipak si ti šef našeg kanala. Ajde, mi te moramo slušati. Ivane. Ja bi tu su prst. Ivane. Alo. Uuu, koji pogledić.